Stigao je jubilej 60 godina rada i postojanja. Daleke 64. godine je ova zgrada u kojoj se nalazimo napravljena kao nova zgrada za novu školu, školu koja se zvala 29. novembar. Dan škole je bio 29. novembar, Dan Republike, sve do 92. godine kada se škola počela zvati Dušan Radović. Međutim, dan škole je ostao isti iz razloga što se Dušan Radović rodio baš 29. novembra. Ova školska zgrada je 74. godine dograđena, pa sada ima preko 3000 kvadrata i mogu da se pohvalim da je jedna od retkih škola koja ima prelepu okolinu, prelepo dvorište, travnate površine, sportske terene, parking, što retko koja ustanova danas ima. Mogu da kažem da mi danas imamo osim matične škole i dve osmorazredne škole u Staničenju i u Temskoj i jednu četvororazrednu u Crnokrištu. Uvek smo spremni za novine i uvek idemo napred i volimo da budemo prvi kad je novina u pitanju. I uspeli smo da nastavu koja nam je primarna delatnost podignemo na najviši nivo. Škola ima ocenu 4, najveću ocenu što se tiče vrednovanja škola. Učestvovali smo u raznim projektima, bili smo primer dobre prakse i predstavljali državu, grad i školu na otvorenom metodu koordinacije, odnosno to je horizontalno učenje, gde su bile prisutne predstavnici iz 10 zemalja Evrope, na šta smo izuzetno ponosni. Dva puta nam je bio gost direktor UNICEF-a Srbije, imamo izuzetnu saradnju sa Ujedinjenim nacijama, takođe izuzetnu saradnju sa Ministarstvom prosvete, gradskom upravom, koja nam je tu uvek pri ruci i od koje jednostavno imamo sve ono što nam treba. I uvek smo dobili sve što nam je trebalo i za učenike, i za nastavnike, za školu, za sve. Trenutno smo u projektu Francusko-srpsko privredne komore, gde smo od stotinak škola odabrani za finale. U finalu je desetak škola. Pobednik će se odrediti tako što 60% pobednika određuje žirija, 40% su glasovi simpatizera.